Svako od poslanika koji dolazi, neko je lekar, neko prosvetni radnik, neko ekonomista i tako dalje, i onda pretpostavljam u okviru poslaničkog kluba da se dogovarate kada je u pitanju prosveta teme, govorit će jedan i tako dalje. Ko je vaš, vi ste pedagog, Tako je. sugestivno pitam, prosvetni radnik, kako se u Skupštini osjećate kao prosvetni radnik? Kako delujete? Sad ću vam reći, kao pedagog, kao prosvetni radnik, to je jako široko. Tako je. Mogu ja razgovarati i kao pedagog u vrtiću, mogu razgovarati na temu pedagoga u školi, ali istovremeno mogu razgovarati i o opštim temama koje se tiču ovog društva. Pedagog je jedno kompleksno zanimanje. Opšte obrazovanje. Tako je, opšte obrazovanje. Tako da meni, kao narodnom poslaniku, nije strano da pričam ni o deci nižeg uzrasta, ni o školskoj, ni o srednjoškolskoj deci, odnosno srednjoškolskom obrazovanju, o visokom obrazovanju. Već naš poslanički klub je bogat. Imamo profesora, doktora nauka, imamo predsednika stranke koji radi na Institutu političkih nauka, ali sve u svemu mi se dogovaramo ko će o čemu govoriti. Dobijate zadatke da izađete s obzirom na ovo rovito vreme sada, pretpostavljam. Ovo je nažalost bilo, smem se ironično, nažalost bilo vreme da se oglase prosvetni radnici. Jeste pokušavali da reagujete, da kao pedagog da predlažete? Šta se promenilo? Počela je školska godina. Pa, nažalost, ništa se nije promenilo. Školska godina je počela 1. septembra i verujte na reč. Raspust je krenuo negde sredinom juna, školska godina je počela 1. septembra. Ako pogledamo škole po Srbiji, vidjet ćemo neorganizovane jedne ustanove koje nisu umele da pripreme početak školske godine. Kad kažem to, mislim na sledeće. Nama su školska dvorišta potpuno neuređena. Deca su krenula u školu sa korovom oko škola, potpuno neuređenih, unutar škola nisam ulazila i ne mogu da dajem sud. Krenuli smo s tim da su deca iz Beograda privilegovana ili roditelji, time što dobijaju besplatne udžbenike, dok su sva ostala deca i roditelji mimo Beograda, građani, pitam se, drugog ili trećeg reda. Nemamo ništa protiv da deca iz Beograda dobiju besplatne udžbenike, ali tražimo da i deca iz ostalih delova Srbije, deca iz Pirota, deca iz Niša, deca iz Merošine, deca iz Babušnice, dobiju takođe besplatne udžbenike. I imaju pravo na to. Ajmo dalje. Kada dođete u Merošinu, Dobro. kada odete u Niš, ljudi vas znaju, znamo vas sa televizije, ti kontakti s ljudima, šta vam znači? Vi crpite, pretpostavljam, neku novu energiju za neku novu sednicu. Jako lepo pitanje. Moj zadatak kao narodnog poslanika je stalno prisustvo, odnosno stalni kontakt sa građanima. To je naš najveći resurs. Šta građani misle? Šta su njihove potrebe? Šta je ono to što bi oni voleli da se čuje u Skupštini i kako to oni vide život i rad u ovoj zemlji malo bolje? Naš zadatak je da njihove zahteve, ono što njih muči, da oslušnemo i da kažemo za govornicom za koju su nam ukazali, odnosno dali poverenje. I mnogo je problema u ovoj zemlji. Mnogo problema ima svaka lokalna samouprava. Verujte mi, sednice nam nisu tako česte i nažalost ponekad ne mogu svi zahtevi građana da dođu na dnevni red. Ali ako ne dođu za ovu sednicu, doći će za neku Tako je, narednu da. i naravno prenećemo sve poruke naših komšija. Ono što je prvo pitanje kad mene sretnu komšije, kažu: Bože, kako ti sve uspevaš. To je prvo pitanje na koje ja naiđem obično. Kako uspevaš da uskladiš posao, porodicu, decu, škola, obaveze i tako I to dalje. sam vas ja pitao. A ja kažem: Meni ništa nije teško. Ja želim da ja, moja deca i sva deca ove zemlje imaju pravo na jednako obrazovanje, na pravo na jednako obrazovanje, imaju pravo na pristojan život, da imaju lepšu budućnost i da im sudbine ne kroje kriminalci i mafijaši, a da im rijaliti zvezde
budu uzori i modeli ponašanja. Ja sam se, pripremajući za razgovor sa vama, gledao sam informacije o vama i ono što sam video, što mi je skrenulo pažnju, to je taj izborni sistem. Kako? Da li birati ljude ili birati stranke, kako glasati za predsjednika opštine, za gradonačelnika? Znate kako, trenutno imamo takav sistem da jedan čovek odlučuje o svemu. Ko će biti predsjednik Skupštine Srbije, ko će biti gradonačelnik, ko će biti predsjednik opštine i tako dalje. Smatram da takav izborni sistem nije dobar. Smatram da bi trebalo gradonačelnike i predsjednike opštine birati direktno. I to je jedini način da znamo da je Nenad Paunović predsjednik opštine. Navodim primjer. Jer su za njega glasali, jer za njega glasalo više od 50% građana. Tako je. A ne, Aleksandar Vučić je nosilac liste i za predsjednika saveta mesne zajednice. Ali verujte mi na reč da je tako. Ne u Pirotu, ne u Merošini, već u Srbiji. Aleksandar Vučić je nosilac liste za savet mesne zajednice.